Određeni broj ljudi je na letovanju. Jedan deo njih se vratio, dok drugi čekaju datum odlaska. Mi smo proverili šta je to što ljudi u Zrenjaninu žele i gde putuju. Ovi prošle i pretprošle godine najveće interesovanje naših sugrađana je za Grčku, Tursku, Egipat i Kipar. To su pravci koje Zrenjaninci vole, kojima se rado vraćaju i ove godine se pokazalo da je to prava ponuda za naše sugrađane. Ove godine je dosta rano počela prodaja, odnosno počela je prošle godine u oktobru mesecu već, pre sajma koji je u februaru bio, turističkog sajma beogradskog, i uvek ste imali tu mogućnost da uplatite first minute ponude, gde ste imali značajne popuste, nakon toga su došli sajamski popusti, pa onda neke regularne prodaje i sada u posljednjih meseci po dva dana imate i te last minute ponude, gde se naši sugrađani interesuju, dolaze i pokušamo da im pronađemo. Sada je to sve smanjeno, dosta toga je prodato i vrlo teško je pronaći određene kapacitete u last minute ponudi i nisu to, da kažem tako, baš jako povoljni aranžmani, gde smo mi navikli naše stranke i naše sugrađane da dolaze za 150 do 200 evra, sad je to, se kreće tu od 200 pa naviše eura. Ono što je, vi ste mogli da letujete u aprilu i u maju i za 50 i za 60 eura u paketnoj ceni, znači sa prevozom i boravkom od nekih letovališta u Grčkoj. U nekom špicu, u zavisnosti da li koristite prevoz ili ne koristite prevoz, to je išlo od 250, 300, 400 eura do, recimo, ukoliko idete sa sopstvenim prevozom, mogli ste da nađete apartmane za 450, 500 eura, sve u zavisnosti da li to dvokreveti, trokreveti ili višekrevetni apartmani. Jedna od destinacija koja ljudi žele da posete je Hrvatsko primorje. Najbolju ponudu ima agencija Relax International u Zrenjaninu. Tema naša je Jadran. Jako je teško naše Zrenjanince prebaciti sa Grčke, Turske, Crne Gore na Jadran, ali ide. Dosta zadovoljnih Zrenjanaca je otišlo. Sve naše kapacitete smo prodali na Jadranu. Imamo nešto malo za kraj avgusta, početak septembra. Svi su se vratili zadovoljni. Razbili smo tu i tamo predrasude koje su važile za Jadran. Ljudi sa osmehom odlaze po drugi, treći, četvrti put na letovanje na Jadran. Isto tako sa osmehom se vraćaju nazad. Mi smo najčešće i najviše radili Istru. Istra je naša, onako, pandam našoj Vojvodini. Istra ima neku dušu sličnu našoj Vojvodini, našim Vojvodinama. Tamo su svi ljudi prihvaćeni lepo. Mi nismo nešto menjali cene. Kod nas akcija ide u first minute varijanti, znači ko pre uplati nešto što želi, što je zamislio, dobit će bolju cenu i možda bolju uslugu za što će izabrati sobu koju baš on želi. Sve ostalo je prodato. Mi bukvalno u avgustu, početku septembra imamo možda, ne znam, 10% našeg kapaciteta slobodnog. Pitali smo sugrađane gde žele da letuju ili gde su bili, kao i koliko im znače pogodnosti. Pa ovo je porodično, eto, odlučili smo ove godine da idemo za Crnu Goru, tačnije Sutomore, to nas je privuklo i eto. Idemo malo duže. Kaži mi, šta je prevagnulo da odete baš na Crnogorsko primorje? Pa ne znam, do sad smo išli u Grčku. Ajde, rekao, idemo malo za promenu. Čisto da vidimo kako je tamo. Sve zavisi kako, ako je povoljnije, ako ljudi mogu da nađu bolje ponude, što da ne. Da li je upravo to odlučujuće ili možda mesto samo? Pa ima više faktora koji možda predeljuju ljude da se odaberu za neku destinaciju za letovanje. Nismo bili na moru, ali vidit ćemo te kataloge i ponude. A šta je odlučujuće, recimo, kada vi birate? Da li cena, mesto, destinacija, smeštaj? Pa mesto je nebitno. Kako se zove, i destinacija. Uglavnom cena ili da bude što bliže. S kim ćete ići ukoliko odete? Samo nas dvoje. Da li je ipak najbitnije društvo? Jeste. Šta misliš eventualno o first minute, last minute ponudama? Pa mislim da su one u stvari dobra prilika za neku jeftiniju varijantu letovanja, ali šteta je što ne mogu ljudi unapred da se organizuju. Ko radi mora da organizuje godišnje, tako da to je u stvari teško. Bio sam na Kritu, a presudno je bilo ultra last minute, zato što je bilo jeftino. Bio sam sa ženom i od sad će da bude ultra last minute zauvek, znači to je to. Jeste se lepo proveli? Da, ekstra. Svakako, jedan od najvažnijih faktora za izbor aranžmana je cena. Između 10 i 40% iznosi popust u first minute ili last minute ponudama. Ove godine skoro svi aranžmani su rasprodati u redovnoj ponudi. Ipak,
Ljudi u Zrenjaninu i okruženju odlučivali su se i za luksuzna letovanja. Za dve osobe morali su da izdvoje između 2,5 i 4.000 evra.